izlazim iz stana, niti mogu da izađem, niti mogu da pupim, niti ništa. Policija tu stoji ispred zgrade, čuva me, ali da mi kupi nešto ne smeju ni oni. Kažem, nije naša dužnost da ti kupujemo, nego samo da te čuvamo. Ja sam se iznenadila odmah u početku kad su počeli ovako da se ponašaju prema mene, jer pre rata mnogo smo lepo živjeli i zato sam se prevarila i došla da živim ovdje. Mislila sam da će da bude i dalje komunikacija među ljudima i ženama i tako, ali ovo niko neće da komunicira sa mnom. Nemam s nikim komunikaciju, samo sa policijom. Prokišnjava se, pada gleda do škole. Kad počne kiša, samo kukam šta će sad da me snađe. Se priliva po stanu, stavljam koliko kanta imam, šerpe, ovo ono, stavljam po kući čim počne kiša da pada. Mi donili vrata da postavimo, odmah su mi oduzeli vrata. I 200 eura smo platili kaznu, što su oduzeli, što su bili 10 dana vrata u opštinu u Đakoviću. 200 eura. Za 10 dana ako ne platimo 200 eura, posle 10 dana 400 eura su rekli. I mi smo platili i nakon 10 dana uzeli vrata. Vrata stoje kod majstora, još ne daju vrata da promijenu. Pa neophodno mi je doktor da mi dođe, da me obiđe, da me izmeri pritisak, da mi šećer isto da izmeri, pa i od kičme sam operisana. Malo sam i psihički počela da se tresem. Treba mi doktor. Ubije me ta samoća. Valjda zbog toga sam tako, ali nisam bila tako, ali zadnje mjesec dana Boga mi jesu. I slabo mi ko dolazi, osim ove kvor turski, oni imaju naređenje od kvora, ponedeljkom da dođu da me obiđu u stanu i četvrtkom. Njima se radujem kada oni dolaze, jer oni mora da uđu u stanu, ako neće više od pola sata mora da uđu. Da me pitaju da li me neko dira, da li me napada, da li ovo, šta mi treba, i doktor, lekovi, ovo, ono, pitaju me sve. Da nije policije Jakovačke, ja ne bi ostala ni 10 dana ovdje. Oni mene ne bi ni pustili da izađem, oni bi me zapali sa svojim stanom.